Sinoć kad si me zvao, nešto mi je bilo sumnjivo, oko pola šest je bilo da se vidimo i ja sam razmišljao o čemu se radi kad si mi rekao šta se događa. Bio sam iznenađen i uradio ono što sam uradio, objavio. Biće komentara različitih. Ja ću te zamoliti da samo o osnovu kažemo zbog čega ti danas odlaziš iz Pirota. Pa ima i poslovni i privatnih razloga, znači to je nešto što je što me opredelilo. Suština cijele priče da je odluka moja, da sam ja razmislio malo kako bi rekao, eto, sabrao neke stvari, stavio tako, eto, malo u glavi seo sam sa sobom i napravio tu odluku koja će pokazati vreme da li je ispravna što se ovog dela tiče. Imao sam ovdje jednu stabilnost, imao sam jedan mir u radu, imao sam nešto što mi je donosilo sigurnost, međutim, eto, napravio sam taj korak, kažem, vidjet ćemo kakav je, jeste i meni izazov s neke druge strane, ali, eto, to je ta priča da i neke privatne, kažem, i poslovne stvari su se poklopile i da sam, ono što je meni jako bitno, bit ću kući, radit ću maltene u gradu u kom živim, u kome živi porodica, tako da su to neke stvari koje su me opredelile da napravim taj korak. Moram da kažem da predsjednik Zoran Nikolić u početku nije prihvatao tvoje razloge ili ih je teško prihvatao da bi na kraju razumeo, s obzirom na to da ti porodica živi u Budvi, da ipak prihvati tvoju želju da, nažalost, i vidio sam to i u tebi, odeš iz Pirota. Tako je bilo baš, mi smo baš imali dug razgovor juče u prepodne i normalno da i predsjednik kao i svi bili iznenađeni tom mojom odlukom, kažem opet koja nije bila laka da sad nešto ne bude, ali stvarno, kažem, vreme će pokazati da li sam napravio dobro ili ne, ali eto, trenutno je tako kako je, ali Zoran je baš ovako, pa je i tu bilo i, ajde, neću da kažem ubeđivanje, i eto, razgovor je bio stvarno dug i on je čovjek probao da ne da me prelomi, nego da proba da ja još jedno razmislim. Ja sam mu rekao da sam došao s nekim stavom i nisam došao tu da bi napravili konsultacije, nego da mu saopštim nešto što je tako. I ako je normalno radnički u situaciji da je mogao, i Zoran ispao krajnje korektan, da je mogao da me zadrži ili imam ugovor, mislim, ali to opet bi bilo neko remećenje nekih stvari. Sad bi eto javno htio da se zahvalim i njemu, ne samo zbog ovoga, nego generalno za godinu dana jedne sjajne saradnje stvarno, svim ljudima u klubu, da kažem stvarno da smo imali odličnu saradnju i da smo imali uvek otvorene razgovore, da smo uvek imali neku komunikaciju koja je bila pozitivna i mislim da je to jako, jako bitno da bi se rezultati napravili. Mislim da je ne samo sama ekipa i sama slačionica, nego komplet to funkcionisanje i bili smo na nekim relacijama od samog početka gde smo i verovali jedan drugom i ja sam iskreno vam kažem, i puno mi je značilo, sam osjetio da ljudi koji vode klub i koji su tu u gradu i svi okolo veruju to što ja radim i veruju da radnički može napraviti taj pomak i da napravi neku stabilizaciju, i tako je bilo. Moram da kažem i da je tu stručni štab u kom su trenutno Milan Ćirić, Nenad Jončić i Baki Savić, koji je napravio sjajan posao, znači ne zato što oni ostaju ovdje da rade, mislim da su jako stabilni i da će i dalje biti tu. Moram da pomenem Milana Stavila koji je sad otišao na stranstvo, koji je bio skoro godinu dana tu sa nama. Znači, svi ti ljudi uz taj medicinski blok, uz svi ljudi koji su zaposleni tamo, su napravili jedan dobar posao i ja im se zahvaljujem ovim putem i eto, volio bih da se možda ćemo se i negdje sresti u nekom daljem radu i nekim daljim životnim pričama, ne znam, vidjet ćemo.